Poslanica Galatima, 5. glava. Prava sloboda. Hristos nas je oslobodio za slobodu. Stojte dakle čvrsto i ne počinjavajte se opet ropskom jarmu. Vidite, ja Pavle kažem vam, ako se obrežete, Hristos vam neće ništa pomoći. I ponovo svedočim svakom čoveku koji se obrezuje, da je dužan da izvrši sav zakon. Odvojili ste se od Hrista, vi koji se zakonom opravdavate, otpali ste od blagodati. Jer mi pomoću duha, na osnovu vere, očekujemo nadu da ćemo biti pravedni. Jer u Hristu Isusu niti što vredi obrezanje, niti neobrezanje, nego vera koja se kroz ljubav pokazuje delotvorna. Dobro ste trčali, ko vas je sprečio da se ne pokoravate istini? To nagovaranje nije od onoga koji vas poziva. Malo kvasca ukiseli sve testo. Uveren sam za vas u Gospodu da nećete ništa drugo misliti. Ako vas buni, snosit će osudu, ma ko bio. Ako pak ja, braćo, još propovedam obrezanje, zašto me još gone? Sablazan krsta je u tom slučaju ukinuta. Oda bi se i uškopili ti što vas bune. Jer vi ste, braćo, pozvani na slobodu, samo neka ta sloboda ne bude povod ploti, nego ljubavlju služite jedan drugomu. Jer je sav zakon našao svoje ispunjenje u jednoj reči, u ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe. Ako se pak međusobno ujedate i izjedate, pazite da jedan drugoga ne istrebite. Duh i plot. Nego velim, živite u duhu, pa nećete izvršiti požudu ploti. Jer plot žudi protiv duha, a duh protiv ploti. Ovo se jedno drugom protivi, da ne činite što biste želeli. Ako li vas duh vodi, niste pod zakonom. A plotska dela su poznata. To su blud, nečistoća, raspojasanost, idolopoklonstvo, čaranje, neprijateljstva, svađa, pakost, srdnja, spletke, razdori, stranke, zavisti, pijanke, pirovanja i ovima slična, za koja unapred govorim, kao što ranije rekoh, da oni koji tako šta čine neće naslediti carstva Božjeg. A plod duha je ljubav, radost, mir, dugotrpljenje, čestitost, dobrota, vera, krotost, uzdržljivost. Protiv ovakvih stvari nema zakona. A Hristovi pripadnici su raspeli plot sa svim strastima i požudama. Ako duhom živimo, duhom i da hodimo. Ne budimo puni praznog slavoljublja, ne izazivajmo jedan drugoga, ne zavidimo jedan drugom.